Dobrodošli u novu epizodu preživljavanja sa Gižkom. To će vas naučiti cakama kako se snađete u ovim terenima. Pa hajmo da počnemo. Prvo biste se zapitali hoću li polako ili sporo da umrem. Treba smislite šta ćete da jedete jer to će vas spasiti. Ovo ovdje, to je poznato lekovito bilje koje sam naučio da jedem na Tibetu. Free Tibet. Zapravo nije loše. Ali samo žvaćete da osjetite ukus i dalje mišljate. Ko betona, ja u kući od kartona. Svoje skrovište ćete napraviti kuću. Za kuću najpogodniji materijali su vam bukovi list, mađarski crep, cigle i tako. Našao sam nešto. Kladim se da je jestivo. Ostavit ću ga za kasnije. Treba mi drvo da bih napravio diamond pickaxe. I to bi bila vrata. Moram da ih ukrasim. Dobro. Sada su se kamuflirali. Ovo je moja kuća gdje ja sada prebijam. Imam još jedan ovaj. Taman da završim kuću. Butkice su mi omanjale, znači u prevedenoj metafori moram nađem nešto da hasam. Every day I'm hustling. Dobro. I ovo je korisno, mogu da se kladim u šta hoćeš. Samo ako znaš pravilnu stvar da iskoristiš, to je mnogo korisno u prirodi. Nekada treba samo sesti i dobro razmisliti o svemu. Već vidim u čemu je problem. Treba pridržavati ovako, jer nađete nekog ko će ga pridržavati. 12 seconds later. Ali sad mi ovo radi. Ovo je dobro za traženje vode, vidite. Vidio ovako i sve ide ka vodi. Wow! Pa jel to... Ovo možemo dati jednom seljaku i razmeniti se za jedan smaragd koji možemo zameniti za jednu knjigu, a 72 knjige možemo dobiti jedan smaragd. Brate, ono, ekonomija Vučić. Šta je ovo? Pa je li to kriptonit? Kiselo grožđe i slatki limun. To je poruka od Albanaca. Pratite puteve Gospodnje. Sve ću da ih pokoljem. Jebe mi majku. Znao sam da ih ovdje krijete.
Uzet ću 10. Samo skinem invertar. Pa dobro. Što se valja, ima se može. Dolazi za 5 minuta manje. Eventually. Da li znaš gdje su Albanci? A kriptonit? Ne želiš da pričaš, a? Pa znaš šta će ti se desiti. Moraš da edituješ kao da je pala bomba. Pokušao se nadrogira. Šta je to? Nije ni voda.